Jevrejima druga glava. Veliko spasenje. Zato treba većma da pazimo na ono što smo čuli, da ne promašimo cilj. Jer ako je bila čvrsta reč rečena posredstvom anđela, i svaki prestup i svaka neposlušnost primila odgovarajuću odmazdu, kako ćemo je izbeći mi ako prenebregnemo toliko spasenje koje je počelo gospodnjim propovedanjem, a koje je za nas utvrđeno od onih koji su ga čuli, pošto ga je Bog posvedočio čudnim znacima i čudesima i raznim silama i razdeljivanjem Duha Svetoga po svoj volji. Jer nije anđelima pokorio budući svet o kome govori, nego je neko posvedočio negde govoreći: šta je čovek da ga se sećaš, ili sin čoveči da ga pogledaš? Samo za malo si ga učinio manjim od anđela, slavom i čašću ovenčao si ga, sve si počinio pod njegove noge. A kad mu pokori sve, ništa mu ne ostavi nepokoreno. No sad još ne vidimo da mu je sve pokoreno, ali Isusa, za malo učinjenog manjim od anđela, vidimo slavom i čašću ovenčana za smrtnu padnju, da bi po milosti Božjoj za sve okusio smrt. Jer je dolikovalo njemu, za koga je sve i kroz koga je sve, pošto je mnoge sinove doveo u slavu, da stradanjima učini savršenom začetnika njihovoga spasenja. Jer i onaj koji osvećuje i oni koji se osvećuju, svi su od jednoga, zbog toga se ne stidi da ih naziva svojom braćom kad govori: objavit ću tvoje ime svojoj braći usred skupštine, hvalit ću te. I opet, ja ću se uzdati u njega. I opet, evo ja i deca koju mi dade Bog. Kako pak deca imaju učešće u krvi i ploti, tako i on uze učešće u tome, da smrću obesnaži onoga što ima vlast nad smrću, to jest đavola, i da izbavi one koji su strahujući od smrti celog života bili u ropstvu. Ne prima se, naime, anđela, nego se prima Avramova semena. Stoga je bilo potrebno da u svemu bude sličan braći, da bude milosrdan i veran prvosveštenik pred Bogom, da okajava grehe naroda. Jer, zato što je i sam trpeo, kad je bio kušan, može da pomogne onima koji se iskušavaju.